Da, i naravno kao što smo najavili ovog jutra su sa nama učenici osnovne škole Branko Radičević u Boru, a povod za njihovo gostovanje je osvojeno prvo mesto na takmičenju u programiranju koje je organizovano ovog vikenda u Paraćinu. A ja ću ih predstaviti redom. Najpre Slavoljub Toskić, nastavnik biologije u osnovnoj školi Branko Radičević. A redom idu Aleksa Žikić, Katarina Novaković i Pavle Buđelan, učenici 8. razreda ove škole. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo najpre čestitke za osvojeno prvo mesto na takmičenju u programiranju. Tačnije se zove East Beat Mini Hackathon. To je nešto novo i prvi put je u ovom regionu organizovano, pa evo da pojasnimo i našim gledalcima o kakvom takmičenju je reč. Da. Pa, dobro jutro svima. Ja sam nastavnik biologije Slavoljub Toskić. Bilo je raspisan je konkurs prvi put u našem regionu. Mi smo u okviru nastave biologije u osmom razredu imali tu ekologiju i neki tamo plan i program predviđa neke aktivnosti učenika i mi smo došli na ideju da snimemo jedan ekološki film o zagađenju voda. Kasnije se pojavio taj konkurs gde smo mi vidjeli. Bitno je da kažemo da je kad smo vidjeli da je sponsor i da su glavni organizatori Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, vidjeli smo da je to nešto ozbiljno. Prvi put se u našem regionu i rešili smo da se prijavimo. Da. Poslali smo film, međutim počela njihova komunikacija da se njima to svidelo sa nama, šta da ispravimo, kako na koji način treba da se uradi da bi moglo da se konkuriše na tom konkursu. Mi smo, ovi vredni mladi učenici su hteli, bili su spremni za saradnju i koleginica, naravno, koja trenutno nije sa nama, ali ona je u našem timu, moramo da je spomenemo, Danila Dević, nastavnik hemije. I hteli smo da povežemo više predmeta u to jedno i, kažem, posle možda mesec dana su nas pozvali u to finale. Da. Evo ja moram da i gledalcima pojasnim. Dakle, verovatno se pitaju otkud programiranje, a vi kao nastavnik biologije, pa da kažemo da je zapravo ideja počela odakle. Da, jeste. Ideja je počela od tog, jer znam da učenici to rade. Razgovarajući sa njima na dodatnoj nastavi, sam pitao da li oni mogu. Više nekako mi, nastavnici, bežimo od tog nekog klasičnog tipa predavačkog nastave i onda smo htjeli da pobegnemo malo u tu informatiku. Da kažem, A ekologija je oblast vrlo zanimljiva. To je u suštini se, posle će i oni da objasne, ispostavilo da možda ta tema naša koju smo odobrali nas i dovela do tog prvog mesta. Tako da smo povezali hemiju zajedno sa koleginicom, pošto smo pričali o hemijskom zagađenju, biološkom sa moje strane i informatiku koju su oni na nastavi informatike učili. Oni su jako vredni, upijali su sve sugestije, sve ono što smo mi im rekli, korigovali su, uradili su i urodilo je plodom na kraju krajeva. Da. Evo da čujemo i njih, kakvi su vaši utisci, najprej kako je sve počelo, čujemo spontano, ali koliko je zapravo truda i svestrane, je li tako, i hemije, i biologije, i informatika trebalo sažeti u taj jedan film, projekat i u to što ste radili? Pa, dosta toga je trebalo da se skupimo zajedno i sve, i vremenom, naravno. I mnogo toga, kako da kažem, mnogo toga je, neki delovi filma su jako bili teški da se urade i naravno uz pomoć zajedno smo sve to sklopili i uradili. Koliko traje taj film, kako je koncipiran? Pa, traje oko 5 minuta otprilike i ima više delova. Zavisi sad od kog dela. Oblasti, ili tako, da li je, kao što smo čuli, hemijsko ili biološko zagađenje. I to je praktično bila tema koju ste... Da, prva ideja je bila da samo se film o zagađenju.
ono što oni malo imaju treme i ostalo, ali ne priče ono što smo se dogovorili. Jako je bitno naglasiti to da su oni to smo koncipirali tako da sve to što oni pričaju o tom biološkom hemijskom zagađenju, to iza njih prati taj film koji ide. Znači, tako da se to apsolutno poklapa i to što kaže Aleksa iz delova, prvi deo bio znači opšte zagađenje. Onda smo posle kad smo vidjeli da postoji taj konkurs, mi smo dosnimili ili već kako da se izrazim, onda smo posle toga i mere zaštite, što je njima jako bilo zanimljivo i ključno im je bilo, jer su na osnovu toga, vidim posle, kasnije ćemo da kažemo i kad smo otišli u Paraćin na to finale i dali taj zadatak, da, jer su tamo radili na licu mesta, da dokažu to da su to baš oni uradili. Da. Evo, Katarina, Aleksa, šta je to suštinski u filmu što možemo da kažemo da je postignut cilj, jel tako, da je zapravo poruka neka tog filma upućena svima? Malo trema, jel da? Nema potrebe. Dakle, kakva je konkurencija bila? Šta ste tamo zapravo vi radili? Bila je dosta jaka konkurencija. Svi smo dobili isti zadatak i svi smo bili odvojeni u svojim učionicama i radili na tome. Bilo je teško. Nama možda malo lakše zbog našeg filma. To je bilo dosta slične teme. Ali snašli smo se. Da. Da li ste imali prilike da pogledate i šta su drugi učenici izradili? Da li vam je to možda dalo ideju za neki novi projekat? Nije. Nismo videli druge ove predloge što su učenici drugi napravili. Mi smo došli na ideju da napravimo kao tu igricu zato što videli smo da je pre bila jedna popularna igrica sa mobilnim telefonom koji su ljudi kao hvatali neke Pokemone po ulicama i to, ali ta bilo je dosta rizično, pošto se to odvijalo u centru grada i ljudi su mogli da poginu i ostalo. I mi smo došli na ideju da ljudi putem mobilnih telefona idu kroz neke parkove, neke šume, da skupljaju kao plastiku, aluminijum i tako razno razne ove stvari što štete okolinu i da dobijaju poene i tako na rang listi budu prvi, drugi, treći, tako bi mogli da osvoje neku nagradu. Da, i ono što je zapravo poenta cele ove priče jeste da čuvamo, jel tako, životnu sredinu i vama se to više struko isplatilo. Tu su sada i brojne nagrade, jel tako, za osvojeno prvo mesto. To smo jako iznenađeni. Hoćeš ti, Aleksa? Može. Oni onda kaže što su učenici dobili, ja ću da kažem mi i ono moram da stvarno naglasim da smo jako veliku podršku imali od direktora škole, tako da nas podržavao u svemu ovome, nekako vetar u leđa i nam davao da uspemo i kad mislili smo da jao, ma nemamo mi šanse, nećemo, znači ne, ipak je velika konkurencija, možda nećemo moći, ajde, ajde, možete vi to i tako da stvarno smo... Da, jako je bitna podrška da, u da, celu jako priču. Je bitna, da, imali smo je. Da. Pa prvenstveno dobili smo kao, kako to objasnim, naočare koje možemo staviti na telefon i pomoću njih možemo pomerati glavu u nekim igricama kao da se nalazimo u toj igrici prosto. I to se zove u stvari virtualna realnost. I dobili smo još dosta blokčića i ovih hemijska i jednu lampicu malo kao... kao... Seminar. Da, dobili smo i seminar, kurs, da, pošto je jedan od sponzora bio kreativni centar odavde iz Bora, dobili su i svi učenici, posebno svako od njih, kurs u Hotmailu da završe tokom leta, tako da će da dobiju sertifikat da su pohađali taj kurs, tako da je to jedna od lepih nagrada, jer će kasnije kroz školovanje to da im mnogo znači, s obzirom da su oni osmi razred i tako da. I pred njima je mala matura, kakvi su planovi za dalje? Pa,
ja gledam da... Hoće li možda biologija, hemija ili informatika biti vaše opredeljenje? Pa, verovatno da hoće. Ja sam se opredelio za informatičko odeljenje i sad, pošto me to od malena zanima, želim u tome da budem da uspijem. Katarina, tvoje ambicije? Idem ka medicini. Dobro, opet ima veze i sa biologijom i sa hemijom, ili tako? Da, to su planovi. Aleksa, da, ja isto za informatiku, pošto to me najviše zanima i svakim danom učim nešto novo iz informatike. Da, da. Verujem da ćete uspeti i da će vam se ispuniti te želje, jel tako, s obzirom i na to da ste vredni učenici, a ono što je škola dobila kao nagradu... Eto, jeste lepo, zato što je to verovatno prva škola u regionu što će da posjeduje. Uskoro, mislim da već danas, javili su da je stiglo u Paraćin, iz Paraćina danas. Oni su nama prevashodno dali taj voucher i dali su nam da to podignemo u win-winu. Međutim, verovatno im se to previše svidjelo. Pa je onda su nam javili da će oni to direktno iz Beograda da nam pošalju, da mi ne podižemo to, da uzmemo neki malo skuplji dron u pitanju, nešto što druge škole ne poseduju. Samim tim mi kao nastavnici, pored toga što su oni i oni dobili taj akreditovani seminar, mi smo dobili od OKC-a taj seminar. Dobila je škola seminar za sve radnike. Znači, besplatan. Dobili smo nas troje, ja, koleginica Danijela i direktor škole je dobio posebno. Iz koje oblasti? Da izaberemo kurs, znači, koji mi želimo. I dobili škola svi radnici, da škola organizuje sa njima, da se dogovorimo koji ćemo seminar online da uradimo, pošto oni rade te seminare i za sve zaposlene, znači radnike, kolege. I kao glavna nagrada, svakako što nama najviše znači, je taj dron i stvarno nešto, moram stvarno da pohvalim celokupnu organizaciju s tim što su došli po nas, uzeli nas u Bor, odvezli u Paraćin, to se odigravalo takmičenje u Paraćinskoj gimnaziji. Tamo je organizacija bila stvarno na jednom zavidnom nivou. Mi smo stvarno oduševljeni od svega toga za učenike, od posluženja, mesta za rad i samim tim posle tog takmičenja su nas vratili. Da, to je jednodnevno, je li tako takmičenje? Da, bilo je da. U toku jednog dana i krenuli ono ujutru, uoči se vratili. Tako da nešto za mene kao nastavnika, verujem i direktora, kolegenicu, a i za njih nešto novo. Tako da mislim da je njima ovo samo jedan podstrek na kraju ovog osnovnog školovanja da nastave sa time, pošto se definitivno našli u tome. Da, jeste i ja verujem da će tako biti. Evo, potvrda još jednom da se rad i trud isplati i da evo, oni su doneli nagradu i sebi, ali i školi. Ja verujem, dron će koristiti u ostale svrhe kada su neki slični projekti u pitanju. Direktor će već da ima i tu ideju, već mu je pala ideja da recimo kada oni se organizuje kroz RTS-a ili bilo šta u školskom dvorištu, da to može da se snima. Tu su profesori informatike, tako da će oni to da na jedan način iskoriste onako kako treba. Da, i evo na kraju razgovora da čujemo i planove. Sad je, je li tako, priprema male mature i malo odmora, pa nova školska godina? Pa ja bih želeo da nekako to stalno naglašavam. Često u nekim emisijama i nekim intervjuima koji sam ranije dao da nekako bežimo to i neke klasične nastave, da ovakve ideje mi nekako dolaze na pamet i želeo bi da se nova deca, nove generacije isto uključe u to i da sa koleginicom naravno nastavimo u nekom istom ritmu i da radimo. Direktor je tu da nam pruži podršku i podržava nas, tako da ono što njih čeka, mala matura, spremaju se i bit će to u redu. Ja verujem da će biti još uspešne dece i da će naravno ovakvi projekti biti češći, pa samim tim i vi, naši gosti. Pratit ćemo konkurse, pa nadam se da će se družiti i nadalje. Hvala još jednom na razgovoru i naravno sve čestitke za uspeh koji ste postigli.